iz Saveza pronalazača Srbije u goste nam dolazi Rade Milutinović. On će nam predstaviti svoj izum, mobilna oprema za odbranu od poplava. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam ime Srpske akademije izumitelja naučnika što posvećate medijsku pažnju izumiteljima, izumiteljstvu i patentima kao vrhunskom produktu ljudske pameti. Pa nekako smo razmišljajući o ovoj novoj sezoni shvatili da je to nešto što nam nedostaje i da treba negde da se predstave proizvodi koji možda još i nisu našli primenu, pa kako bi našli primenu, a i da predstavimo ono što smo mi odavde smislili i što se u svetu konzumira. I kažu čak pronalazači da se više njihovi pronalasci naši konzumiraju u svetu nego što to mi iskorišćamo. Je to i vaš slučaj ili ne? Jeste. Nažalost, tako je. Dve stvari ste sad pomenuli. Došlo je vreme poplava. Znači, period koji je iza nas, dosta miran period, je iza nas. Znači, sada je došlo vreme poplava, bit će ih sve više, poplave su sigurne i ovo je jedan od odgovora, tehničkih odgovora na poplave koje će da dođu. Dva puta ove godine nam je trebao vaš proizvod, je li tako? Da. Nažalost, treba će sve više i više. To je jedan od načina da se pripremimo za poplave. Znači, odbrana od poplava je delatnost koja u stvari je preventivna delatnost. Jer kad dođe poplava, onda je već stvar prilično završena. Znači, bitno je da izvršite pripremu ranije. Dobro, kako funkcioniše vaš izum? Taj patent, to radi se o betonskim elementima koji su sami za sebe stabilni. Znači, oni se jednostavno, kada se poređaju taj niz, znači na određeno mesto gde želimo da formiramo tu vodonepropusnu barijeru, oni su sami za sebe stabilni i oni su barijera za vodu. Ono što je još jedno dodatno njihovo izuzetno svojstvo je da se oni skladište na mestu primene. Znači, ja sam razradio jedno tri načina skladištenja, dakle, oni se skladište pored mesta gde će biti primenjeni. Mogu biti linijsko skladištenje gde se skladište tačno onoliko koliko je dužina odbrambene linije, toliko je dužina uskladištenih elemenata. Ili pa koncentrisano skladište gde se oni uskladišteni u velikom broju, ali tu pored mesta gde će biti primenjeni. Tako da nema skladišta. Znači mi moramo da znamo, mi kao društvo moramo da znamo mesto koje je rizično, je li tako, i tu napraviti skladište? Tako je. Pa vidite, poplave imaju osobinu, one se uvek vraćaju, one se u stvari dešavaju skoro uvek na isti način i sličan način. Mada je ovog puta ova poplava 2014. godine pokazala jedno novo lice na koje nismo bili spremni. A to novo lice je da poplava nije ni došla sa one strane gde smo imali nasipe, gde smo je očekivali, gde smo se spremali. Ma da, nego su reke menjali tokove svoje. Ne, poplave su nam došle iza leđa. Poplave su došle sa strane sa kojih nismo očekivali i sa koje nismo bili spremni. Poplava je u Obrenovcu došla iza leđa. Oni su tog četvrtka kritičnog uveče legli da spavaju. Sava je bila 1,5 metar niža od krune nasipa. Kad njih je ujutru probudila voda, došla je voda iza leđa. Tako da imali smo u Obrenovcu oko 1,5 metar viši nivo vode nego u Savi. Poplava je došla iza leđa. To se kod nas prvi put desilo 2005. godine u Jaši Tomiću. To je isto jedno naselje od 3000 stanovnika, pored nasipa Tamiša. Tamiš je probijen u Rumuniji. Voda je došla onim ravnim terenom iz Rumunije, probudila je ljude jednostavno u krevetu, ulazimo voda u krevet. To znači, po drugi put se to nama ponovilo, vreme koje dolazi doneće nove poplave, ali više ne bi smelo da bude iznenađenja. Dobro, a koliko je ovaj vaš izum, ovo što ste vi smislili, koliko je to praktično s jedne strane za postavljanje i koliko je skupo? Prvo, je stalno se priča o tome, branili bismo se mi od poplava kako treba, ali nemamo dovoljno novca kao država. Pa onda ispadne da nam je jeftinije da saniramo štetu, što je netačno, nego da se od poplave branimo. Pa vidite kako, saniranje poplava, šteta od poplave je izuzetno skupa stvar. Zaštita da vam se poplava ne desi otprilike od 10 do 20% od onoga što je ukupna šteta. Znači, preventiva je nešto što vam rešava stvari. Što se tiče ovog patenta, odnosno ove opreme, ona je oprema koja nije skupa, radi se o betonu. Ono što je osnovno svojstvo, to je trajna oprema. Kad je jednom napravite, imate 100 godina. Beton je trajan element. I vi je primenjujete tamo gde vam zatreba. Samo nam pojasnite sada, evo na osnovu ove fotografije. Dakle,
To je niz betonskih ploča, je li tako? Ne, to su betonski elementi u obliku slova, latiničnog slova L. Dobro. I oni se jednostavno... To su ti profili, u stvari. Tako, L profili. Oni se ređaju, između njih su zaptivači. Ovo sad što se vidi, to je skladištenje tih elemenata. Vidite kako su oni uskladišteni. Ovo je jedno koncentrisano skladište gde imate na malom prostoru uskladišten veliki broj tih elemenata. Ovde ih, na primjer, ima stotinak. Znači imate na desetak metara prostora koji se ni za šta ne koristi, imate 100 metara. A oni kad bi se stavili kako treba, jedan pored drugog, onda dobijemo koliki... Dobijemo veliku dužinu. Znači to je... Evo, pogledajte, oni su ovde, na ovom primjeru, oni su potpuno ukopani u zemlju. Vi njih ne vidite. Ne smetaju, ne zauzimaju nikakav prostor. Jednostavno, kada hidrometeorološki zavod najavi opasnost, znači ne čekamo da voda već dođe do guše, pa onda da pravimo džakove. Njih, ovo možemo odmah... I ne trebaju nam džakovi kada imamo ovo. Ne trebaju nam džakovi. A gde se koristi, gde se primenjuje ovaj vaš izum? Mogu da se koriste za nadvišenje postojećih odbrambenih linija ili pak za formiranje odbrambenih linija tamo gde zatreba. Dobro, ali gde se... Mogu da bude u park. Da, da. Ali gde se konkretno koriste? Možete i koristiti gde vam zatreba. Ne, jasno mi, nego gde ste koristili... Možete formirati... Jeste li negde u Srbiji... A ne, nisam. Zato što je... Odnosno, da li su iskoristili u Srbiji? A gde su u svetu? Ja sam napravio probnu seriju elemenata prošle godine i mogli su da se vide i sad posle ovih poplava je bilo veliko interesovanje da vide te elemente. Međutim, znate kako je, to vam je kod nas isto kao u svetu. Mora nešto da se desi da bi neko bio zainteresan. Znate, kad je suša, onda ne vredi pričati o poplavama. Mislim, ovo što vi sad razgovarate sa mnom je dobro da ne smetnemo sa uma, mada smo skloni, da jednostavno to što se desilo zaboravimo. A to će nam se ponoviti. Poplave imaju osobinu da se vraćaju. Dobro, je vas kontaktirao neko? Jeste, jeste. I trenutno je sad, na više mesta je postupak u fazi projektovanja zaštite nekih objekata koji su na branjenoj teritoriji. Naprimjer, na branjenoj teritoriji imamo, najvažnije su gradovi i veliki industrijski objekti, naprimjer termoelektrane. Radi se projektna dokumentacija u kojoj će se morati uneti neka mobilna oprema za odbranu od poplava. Da je mobilna, to znači vi je stavite kad vam treba. Kad vam ne treba, sklonite, imate slobodan prostor koji možete koristiti za neke druge stvari. Kako se pravi ovaj vaš beton? Dakle, da li je potrebno staviti neku posebnu smesu, neku posebnu hemikaliju? Dakle, da li je ovaj, jer ide isto cement, pesak, voda? Klasičan beton koji naravno treba da... Klasičan beton, ništa više. To je klasičan armirani beton. Naravno, treba da bude dobro kvaliteta, jer hoćemo da nam dugo traje. Beton je kao materijal građevinski inertan materijal. Znači, on jednostavno sam po sebi neće propustiti vodu. Ostaje samo da se reši to zaptivanje. I to je rešeno patentom i rešena je primjena. Znači, zaštićen je taj način proizvodnje, upotreba tih elemenata. Dobro. Ajde, vraćam se ja na svoje malo pređašnje pitanje. Da li se negde u svetu ovaj vaš patent koristi? Znači, primenili su ga Englezi i oni su ga primenili na jednom, imali su dve prošle godine u januaru mesecu, zapravo ove godine u januaru mesecu su imali velike poplave. Južna Engleska je bila poplavljena, međutim imali su problem u jednom gradu Devlišu na liniji od Londona do njihove luke Portsmouth, to im je vojna luka, odneta je bila, more je odnalo prugu. I onda su morali da za kratko vreme, od 15. januara do 1. aprila, da rekonstruišu ceo taj deo odnete obale i da naprave prugu. I onda su iskoristili te elemente, kada su napravili to postolje gde su stavili prugu, onda su sa elementima dobili još oko 2 metra zaštitne visine. Znači, oni su iskoristili, trenutno sad... Pokazalo se kao dobro, ja? Pokazalo se kao dobro. Ja sam vam donio te fotografije, mislim da imate te, ako vaši iz režije budu pustili te fotografije, vidjet ćete kako su to primenili Englezi. Znači, to je onako žestoka visina, od 2 metra visine su, prilike 1,80 do 2 metra visina tih elemenata koji su oni primenili. E sad, naravno, ja sam ovde napravio probnu seriju, ti elementi su 1,2 metra visine. 1,2 metra je jedna solidna, onako prosječna visina koja se može univerzalno primeniti. Znate, vi podizanje visine možete obezbediti da voda ne prelije te elemente. Međutim, dobijate problem, voda probije ispod elemenata. Znači, problem je stabilnost te podloge na koje postavljate elemente. I to je rešeno patentom, ali naravno, to je opet... nije baš tako samo uzmete i postavite. Koja je cena same proizvodnje, recite nam još i to? Dakle, za recimo, ajde, jedan kilometar, recimo, branjene površine, može da košta koliko?
Da li se to tako uopšte računa? Može da se kaže, mada ja sam pravio kalkulacije, suština tog da se te elemente treba proizvoditi tamo gde će se i primeniti. Znači, ako se primeni u Beogradu, nema smisla praviti ih u Novom Sadu pa ih transportovati. Prednost tih elemenata je što u stvari to dobar posao za lokalne zajednice koje imaju uvek neku firmu. Znači, da ne bude veliki transport, jer to su teški elementi. Jedan element koji sam ja napravio kao probni, on je visine 1,2 metra, težak je bio 870 kilograma. Jedan samo? Jedan, samo jedan element je težak 870 kilograma i on je zato i stabilan. On je sam za sebe stabilan, da ga voda ne može prevrnuti, vidite. A kad se preliva preko njega, neće da je erodira tlo, jer pada na onaj L deo, onaj horizontalni deo. Tako da je to praktično sve rešeno oblikom i masivnošću elementa, odnosno njegovom težinom. Moja neka procena da bi trebalo da bude otprilike, ako se ide na kilometar jedan, to bi negde trebalo da bude oko 500 do 600 evra po metru dužnom. Cena tog proizvedenog elementa. I naravno donetog na mesto gde će biti primenjen. Hvala mnogo što ste bili u našoj emisiji, što smo predstavili ovaj vaš izum. Rade Milutinović, mobilna oprema za odbranu od poplava. Hvala vam. Odavljeno je poznat problem.